Ma šta to ljudi moje okice vide, znači ljudi, ja ne mogu da verujem. Ljudi, brzo ostavite like share i subscribe i da vidite ljudi šta sam to uradio sa novim Brawl Passom. Tako ljudi, brzo like share i subscribe, dođem ljudi što pre 300k, da vas čofi nešto iznenadi, a mi se ljudi se bacamo na video. Ekipo, ne verujete, znači konačno je više došao taj dan, novi Brawl Pass, nova sezona, konačno. E, znači čekalo se ljudi na ovo, verujte mi, pa ja vama ne mogu da opišem. Ljudi, znači ja vama ne mogu da opišem. Znači jedva sam ljudi čekao da dođe konačno ovo novo. Pazite se ovo ljudi, mi kad kliknemo ljudi ovdje, ko što sami vidite, imamo 43 od 44 brolara. Znači, nemamo jedinog Kolonel Ruffsa. Znači, odnosno Kjeriće ljudi trenutno nemamo, koje je meni jako brutalno, iskreno, jako brutalno. E sad, pazite se ovo ljudi. Ja imam 279 džemova. Što je ljudi jako dobra priča. Ljudi, to je jako ozbiljna priča. Idemo čak i da je okrugli Šime HDO Life. Veliki pozdrav za moj brata Šimeta. Ali, uglavnom, danas, ljudi, želim da aktiviram ovaj Brawl Pass. Znači, ali uzimamo, ljudi, plus 10 tirova. Znači, vidite se da ovo, prošle sezone nismo, tako da ove sezone će biti plus 10, da što predođemo 30 i da imamo naše Kjeriće. E sad, mene jako iskreno zanima da li ja mogu da ga dobijem i bez otvaranja njega u Brawl Passu, da li mogu da ga dobijem kroz kutije, to stvarno nemam pojma. Ali sada kliknemo. Veselo. Ja. Jao, sine moj, sine moj, stigo je ljudi konačno novi Brawl Pass. Znači ljudi, već smo na 10. tiru, imamo gomilu stvari za otvaranje, bukvalno gomilu stvari za otvaranje. Ovo ćemo vam oduzeti, ovih 10 džemića. I ajmo ovako da vidimo, da li iz prvije sezona, da također imamo ljudi još gomilu stvari. Znači ljudi, imamo megabokseve, bigbokseve, svašta nešto. E sad, ono što mene zanima jeste, da li, znači ako otvorimo mi ovako na shop i ako mi kliknemo ovdje i ovdje, znači šta oni, ne nije, kako mi se to da kliknemo, aha, gadget, star power, dobro, legendary brawler, 0.21% šansa, a u što spada on? On spada izgleda u legendary brawlere, da li on spada, aaa, on spada u chromatic brawlera, često get a chromatic brawler increase with each brawler past season, često get a legendary then increase to mythic and finally becomes epic, you must reach tier 30 of season 5 to make Kolonel Ruffs available in boxes, aha, znači da bi on uopšte bio available in boxes, mi moramo da budemo 30 ljudi level, tako da ovo ne treba ljudi ništa mi da otvaramo. Ali aj barem da probamo ljudi, da vidimo kakav je to brawler. Znači, je li uopšte on dobar? Mogli bismo otvorimo tipa, bar onako da kažemo, 1 megabox. Neka bude ljudi 1 megabox. Neki ide ljudi život, pa zašto da ne? Zašto da ne? Ajmo da vidimo kakav je on. Znači, čak da imamo ako naći, opa. A ovo mu je, aha, on je kao support, znači on nema neki damage. Čak da imamo, wow. Čekaj, ja sam ovo skupio sad i šta sam? Ništa, a? What? Čekaj, ako ja bacim ovo, i to je sad da pukne valjda, ja dobijem ovo i šta dobijem sa time? Ja dobijem nešto. A ne dobijem, molim? Ali ja ovo ne kapiram sad. Kako, šta radi me ljudi sa ovim ovdje? Neće se pokupi, brate moj. Dobro, a ako ovako bacim? I opet ništa. Kao, ispadne ovo, ali se ništa ne dešava. Znači, je li ima neka fora? Možda, možda treba da budem low HP, moguće. Da, da, da. Čekaj, se ovo odbio od zid. Čekaj. Ma daj, nemoj da me lažiš. Ma nemoj da me lažiš. Stanj, ako bi ja ovako radio, je to prođe kroz sve njih? Čekaj. Ne prođe. Molim? A, ovo se samo odbio od zid jednog damage-a. Da je fazon. A, to ljudi nisam znao. Nisam znao. A ne znam i dalje, možda neko da mi kaže zašto služi ovaj shield, brad. Ljudi, ako neko zna, pišite dole u komentarima, jer ja sam jako zbunjen. Moram priznati ljudi da sam jako zbunjen, jer ja nemam pojma što ovo radi. Wow. Ali okej, ja moram priznam da jedva čekam ljudi da ga dobijem. Ali, aj ovako, neka. Nema veze. Okej, isprobali smo ga. Brutalan je, iskreno, brutalan. Ali ajmo da vidimo ovako. Znači, dođemo ovdje, idemo u previous season. Ajmo ljudi da otvorimo taj jedan megabox. Ajmo da vidimo, možda nešto dobijemo. A iz ove sezone, a i ovdje ćemo otvoriti jedan megabox. Bam, ništa. Demo pitu, ali moguće bre. Dobro, ovo nećemo diramo. Ništa, ljudi, odigrat ću normalne gemove, nećemo ljudi više da trošimo. Da imamo koliko bi mogli da uzemo sada. Da, dobili smo skin za Daryla, jel tako biš je bilo? Da, dobili smo ljudi skin za Daryla koji ja mislim da nisam ne redimo. Nisam redimo. Oba, vidi ovo, a? Sine moj, klešto je dobar. Da vidimo šta ljudi on radi, kakav je damage. Samo sekund, da vidimo gdje si, evo ga. Ali ja nisam izabrao njegov skin, ne znam zašto, evo ga. Znači ovo je prvi skin. Gle, ovo je prvi skin za njega. Sam da imamo gdje ćemo dodamo, hoćemo da odigramo
možemo neki lagani siege, realno. Odigramo ljudi neki siege pa ćemo probati u drugim modovima. Ajmo baš da vidim. Znači, kakav on nekakav damage. Tedok reći kako on ljudi izgleda kada djeluje basic attack. Aj, jao, ne laži. A, pa ovo je vredalo. Ljudi, ovo je vredelo svaki dinar što smo potrošili, definitivno. Znači, ovo je kuku, dobro je. U trenutku sam pomislio, ali okej. Dobar, mali, idemo vamo. Tako je, dajte šefiću vamo. Šta? Molim? Moji si nisu ni potrudili, a? Pa da, nije baš briga, gledaj. Evo, što ovaj napada, to svako boli briga. Opa. Znači, da ste pošti? Ne. Odlično. Ne, jao, zašto sam? Nisam to htio. Ali okej. Okay. Jesu vidio? Darius 22. Pa da. Šta sam ljudi mogu drugo da očekujem? Dobro, okej, okay, minusi smo 2 trofeja. Znači, ljudi, tim ne dotiga bog. Ja neće ne mogu da verujem koliko ljudi nemaju ruke. Ljudi, koliko nemaju ruke, ovo je katastrofa. Znači, ovo je stvarno neverovatno. Znači, sva sreća, evo nisam i dobio opet, brad. Ali da, moramo da iskoristimo ovo, znači gadget, da vidimo kako djela damage. Znači, gdje, opa. Dobro, napadaju jako. Dobro, sad sam ga baš ugasio. Sad sam ga baš, vidiš da se kaže ugasio. Jel moguće? Pa gdje neko? Gdje neko neka priđe? Pa slobodno, ljudi. Pa šta se boji? Pa nemoj da se bojite. Pa nema problema, ej. Pa neće vas niko, ej. Tako je. Opa. Okej. Vidim ja ovdje, opa, vidim ovdje problem je obezbiljan. Dobro, 2-1 za sad. Čekaj, sam polak, idemo, bam. Tako je, bacimo gadget i jao. A gadget je isti. Aaa, znači to nisu ništa radili. Dobro, okej, opa, dobro, polako. Vidim da hoće da se gađa lik. Ima tendenciju ka tome da se gađa, to sam primetio. Dobro, polako, daj mi taj. Je moguće te šarafić nisam uzim. Raul? Pa Raul, uzmi šrfić, brate moj. Pa ovo je neverovatno. Pa s kim ja ovo igram? Pa bože, brate. Pa šta je ovo? Da, tako. Dobro, idemo. Zašto to... Eto, ne neverovatno. Level 5, ja ne mogu da verujem. Pa bože. Ne mogu da verujem. Bože, desi, šta je ovo? Pogreš šta radi. Daj malo da se... Eto. Daj malo. Opa, idemo ovamo. Tako je. Znači da će ovamo. Ne! Ne vredi ljudi kad ja sam igram. Ljudi, ne vredi kad ja sam igram, ovo je katastrofa. Znači, je li ovo moguće? 2 dana za redom, ljudi, ja dobijam ovako loše timove. Daj da odigramo neki ljudi, žem grebić, je li ovo ne vredi ljudi? Znači, ovo bukvalno ne vredi. Ljudi, nemaju ruke. Ja ne znam šta je ovo, brate moj. Sa marim prstićem igraju, brate, bukvalno. Jao, pa kud ova mapa? Od svih mapa, pa de me nađe, prijateljom. Pa de mene, vidio. I aj sad šta sad uradim, evo, tu sam, evo, kaže sad šta da uradim, evo, slobodno, opa, dobro sam uradio, moram priznati, fino sam ja to uradio, bravo, tako je, pokupi sve žem grebiće, odlično, pa gdje ćeš ti Šime, a vidi ga ovi Šime, brad, pa šta Šime tu stoji, pusti mene, imam više HP, mrdaj se, brad, gdje, što, a, pa di kod nas, vidiš kako ovo nije red, ovo uopšte, ne, e, jeboga, let, ej, baš ga led poljubio, je li moguće? Opa, usro sam ja motku ovdje, a? Mada, 100%. I jao, pa da. Eto šta si desi, pa ja ne mogu da verujem. Unbelievable, brate moj, unbelievable. Pa neću ja ovako više, pa ne možeš, pa vidio. Tako, dođe vam, odlično. Pa šta je on imao? Ništa, muče, brate. Pa muče, normalno, klasika, brate. Šta će dim? Opa, bravo, tako je, pokupim sve ovo ovdje, pokupim ovo ovamo, uzem ovo, pobegnem dole, to je to, okej, svi smo gući, svi smo dobri, ajmo, gdje uzmi, jesi nesposoban, jedan grebić, e to, bravo, lele, nemoj da umreš sad, odlično, jure, ovi što nas jure, gledaj što nas jure, vidjeti ovo, ej, pa deština čofija, brate moj. Čovjek je napravljen od stene, brate moj. Znači, bukvalno od stene čovjek napravljen i ti ćeš da ga guraš na njih. Gle, opa, tako je, idemo još malo. Ohoho, gledaj šta si dešavalo. Pa ja ne mogu da verujem. Pa je li moguće? Nema veze, odužite ga još malo, možda neka reklama tokom videa izađe, brate. Šalim se, ljudi, sve je joke, sve je šala, nema ništa da brinete. Polako, znači, aj sad im. Katja? Oh, hello from Rovinja, oljubi brata. Mene li jurite, a?
Pa ne može, ne može, čafi. Jednom čovjek, brate moj, gledaj. 495, imali 496 kada je počeo video, super. Šalim se, 494 smo imali. Eto, plus jedan trofej. Ljudi, u plusu smo jedan trofej, od koga je mnogo je, realno. E sad ovako da imamo. Jesu mi to ljudi možda nešto otključali još neki džemić, brate moj? Nismo, a? Nismo. Dobro. Džemić na 14. Pa na levelu, dobro. Dobro, okej, ajde. Nije loše. Opa, i ovdje, ohoho. Dobro, ide imamo još. Imamo tamo negdje skroz napred, ali ovo ljudi. Čekaj, kakav mu je skin, to moram da vidim. Kakav mu je skin? Gdje je skin? Nema skin, a? Nema ga. Evo ga skin. Runin Ruffs. O, mnogo jaka priča. Ili ima neki quest ovdje, a? Lele, lele, lele. Šta bre, lele, nema ništa bre. Play 5 matches, dobro. Defeat 24 enemies, dobro. Win, heal. Win, deal. Vin Diesel, brate moji. Takve ekipa, ja se iskreno da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, zaboravite ostaviti ljudi like, share i subscribe. A mi se ljudi vidimo u narednom videu. A do tada, veliki pozdrav za sve vas, ljubio se brat. I čao se.